Poštovani gledaoci regionalne karton televizije, dobar dan. Danas je 1. maj, temperatura 360 stepeni u plusu, sunca nema, ali toliko je vruće da prosto čovjek ne zna šta da radi. Ja, evo, kao što vidite, sam na poslu, radi se. 1. maj je uvijek bio praznik rada. Sad, kažu, zašto je služi? Za prasiće, za janjetinu, za okretanje pileta na ražnju, ćevapčiće i ostale stvari. Međutim, ja koliko se sjećam tog 1. maja, nekad davno, kad nisam ni ja se rodila, to je kao bilo određeno za kao ustanke, za traženje radničkih prava, za neku pravdu, za, ili Boga mi, za rešavanje krivde. Međutim, da bi se ja s tim bavila, 1. maj je 1. maj i svi vole da ga slave, bez obzira što je to radnički praznik u smislu ipak da se radniku nešto obezbedi. No, vi znate moju, kako da kažem, politiku izlaganja od prvog dana, mada sam tako dobivala od nekih pratioca neke komentare, kratke, ali ja sam shvatila šta oni žele da mi kažu. Neki su želi da mi kažu da se ja ponavljam, ponešto se negdje može shvatiti šta želim da kažem. I šta još da kažem, da su htjeli, čak su me zvali na Viber, naravno nisu htjeli da pišu jer su shvatili da se brišu komentari. Ja ne znam što se brišu komentari, pa puste ljude da kažu svoje mišljenje. Mislim, prosto, zašto vi svi koji se bavite nekim javnim radom, nije bitno kojim, zašto vi želite ugušiti tuđe mišljenje? Ja čak mislim da je važnije da vi znate tuđe mišljenje. Onda, ako baš želite da pravite nešto što je i pozitivno i negativno, znate kuda ćete, šta ćete. Ako vi to sve ucicite, ulakštite, upeglate, mašnica ovde, mašnica onda, mislim, gdje gori onda. Onda, mislim, uopšte ne možete da kažete pravilno, da donesete, da razmislite, da se naljutite ili pohvalite, ništa ne možete. Znači, ako vi to peglate i na društvenoj mreži, udre, pegla, levo, desno, pa mislim, što? Ja bi baš voljela da mi neko kaže, meni lično, da mi u lice kaže, ako ima baš hrabrosti, sjedi pa mi kaži, znaš, ti si ovakva, onakva, ili si super, ili si negativna, ili tako dalje. Znači, taj 1. maj, naš čuveni praznik, eto, ima neki za koje znam isto tako da rade, pila sam danas s njima kafu i bilo nam je super, malo smo pravili neku pauzicu. Ali opet ima oni koji su dobili 5 dana slobodno, pa mislim, vidite, ja im nisam dala slobodno, ne bih im sigurno dala slobodno. Ali međutim, da vam kažem iskreno, šta da se radi, mislim, nismo mi svi, kako da vam kažem, ljudi koji bi mogli da, eto tako, da zaslužimo to nešto, kao što oni misle da mi zaslužimo. Izvinite što sagnjem pogled, tražim neku finu pesmu. Međutim, pravo da vam kažem, teme reklame, rekla sam, baš nerviraju, ali pa šta sada se radi, to je tako, neko zarađuje od tih reklama, a i neka zarađuje i treba da zarađuje. Ja želim da svako zarađuje. Ja volim makedonsku muziku, volim i, da vam kažem iskreno, i ovu ozbiljnu muziku, mada tu imam specijalno svoj neki ukus, smatram onako specifičan. Prije su me drugarice zezale da ja volim grobarsku muziku, u smislu to je muzika kad neko umre. Međutim, to tako nije. Kao mala sam voljela da idem u pozorište i svima je bilo smiješno. Onda poslije neke moje drugarice koje žive u ovom gradu su sa mnom isto išle i dolazile su do nekih karata malo jeftinije. Jer u tom pozorištu je sve preskupe su cijene. Stvarno ne možete da idete. Ja ne znam da li ste vi gledali operu Aida, Eros onog svijeta, Travijata, da li ste slušali recimo neke naše ove mlade operske pjevače. Mislim, to ljudi imaju glas, pukni zoro kad zapjeva, osjećaš se da je puklo nebo. Ali dobro, mislim, svako ima naravno pravo na svoje neke želje, planove, mišljenja, i tako dalje. Da ja ne bi sad tu nešto previše šupljirala, kako kažu Bosanci, hajde šupljiraj, ovdje kažu hajde ne smaraj. Želim vam samo reći, to jest želim vas negdje, hajde kažem i zamoliti, čuvajte svoje zdravlje.
čuvajte nerve. Ja nekako imam utisak da nam predstoji neka velika borba po ko zna koji put. I stvarno više do tu. Ali, pa slušajte, mi tu ne možemo ništa. Jel možemo mi tu nešto? U principu možemo, ali da smo složni. Generalno mi nismo složni. I tu nema šta se više raspravlja. Ja sam vidjela da mi nismo složni. Na milion primjera sam vidjela da nismo složni. Već sam vam pričala, ako ti neko kaže kao, isti normalno, kao, a šta tebe briga, kucam ja pošla i kucam došla. I tako, i sad zašto, recimo, ako ste se ogrešili od nekoga, druga, drugaricu, ajde da kažem voljenu osobu, mušku ili žensku, pa je li to izvini, toliko teško se kaže? Pa nije, brate. Ali sad, normalno, iza tog izvini, stoji, kako da vam kažem, akcija čitava. Za vas koji ste učinili neko zlo nekome. Nije lako, ja vjerujem da nije lako, sjesti pred osobu kojoj si učinio ili učinila veliko zlo, bilo emotivne prirode, finansijske prirode, poslovne prirode. Znam ja mnoge koji su pokušali neke ljude bukvalno sahraniti u crnu zemlju zbog love. No, međutim, nisu uspjeli. Hvalim te Bože, ali ostala je bol, velika bol. Znam i neke koji su bili prema svojim emotivnim partnerima vrlo korektni, ali dobili su dasku u glavu, figurativno. Međutim, znam i neke koji su imali prijatelje, to jest držali su te ljude za prijatelje na koje možete da se oslonite. Međutim, ne da su ispali ne prijatelji, nego su ispali fašisti. I sad, pošto je 1. maj prosto praznik rada, praznik dobrih ljudi, praznik nekih organizatora, praznik ljudi koji žele i bore se za pravdu, pa želim tim zlikovcima i fašistima da im kažem ono, pasaran, jel? ali sam se sad provalila. Ali dobro, nema veze, šalim se ja, vi ste to već navikli. Pa mora čovjek malo i da nešto lupi, ne može stalno budeš ozbiljan, ono, dobar dan, kako ste. Mislim, ja sam sigurna da vas ovaj moj video zapis će zatići u nekom finom raspoloženju, zato što za dosta njih znam da su otišli van grada. Ono, tipa da obiđu svoje, da odu na neko morence. Slušajte, neko je mogao, neko nije mogao. Nekom se tako namjestilo da eto prosto danas treba da radi, da nešto odradi, da bi sutra lakše disao. Znate, ima jako teški ljudi, znate. Kada nešto donesu da vi za njih radite, ono neće, pa neće, možeš da se ubiješ, bre. Neće. 300 puta si radio tu stvar, ali 300 prvi put neće. E, i ja sam zaključila da je to do energije. Duhovne energije između ove osobe i one osobe. One s one strane i ove s one strane. Svi si ti kaže ženi, gospođo, znate, imala sam ili imao sam jedan smrtni slučaj, pa znate, nisam stigao da vam to uradim. Stvarno se to desilo. Ono žena kaže, šta ja imam s tim kada dođem? Hoću da vam kažem, to je velika sebičnost. I niko nema ni za koga razumijevanje. Morate da imate razumijevanje za ljude. Teško je nekome ko nema razumijevanje da sad počne da ima. Ali vježbajte. Kako vam kažem, uzmite pa vježbajte. Ako ne znate da imate razumijevanje, pa pitaj nekoga, kaži, ej, izvini, molim te, kako se to razumiju drugi? Mislim, ja se sad izrugujem malo i šegačim, ali razumijete vi mene, odlično što ja vam želim reći. Što vi mislite kako je sad ovim ljudima koji su sa nanogicama kući? 1. maj. A računa se da nisu ništa krivi. A navodno im se, što kažu Hrvati, spočitava da su krivi. A ja mislim da nisu. A neko misli da jesu. Tako da kažem, potrudite se da imate razumijevanje. Potrudite se da budete dobri. Popijte neko pivo. Zalijte neku rakijicu ako imate. Može i kola i kafa, nije problem. Ja se iskreno nadam da imate novca da sebi to priuštite. Oni koji su opalili prasića danas i neko jagnješce na roštilj i na ono kako se zove, to je onda dernek i po. Tu su uvijek za 1. maj radilo, zaista, ja se sjećam. No, eto, ja vam još jedan put čestitam 1. maj i 2. maj. Vjerovatno će ovaj video zapis da, kako da kažem, se prikaže drugog, zato što internet je katastrofa.
Znači, nešto što traje 10 minuta, 5 sati se obrađuje. Kao, piše, video na provjer. Što? Da nisam nešto pričala protiv ovih seksoloških manijaka, ovih fizioloških zlikovaca, ovih medicinskih analitičara, ovaj, štabova i koje kakvih, jel te, ovaj, prikaza i koje kakvih ovih šefova koji misle da su mnogo baš pametni, ali pokazalo se da nisu. Ali vreme će pokazati da nisu, a i ja mislim da nisu. Srdačno vas pozdravljam.